još 300 spinova smo dobili. Ako želiš i ti pare, registruj se na MeridianBet, imate ga ovde ovako. To je znači meridianbet.rs, izradi pare. Ja dobijam 300 ili te 3000 spinova svaki dan ovde i kao što vidite imam čak i kešove koje sam zaradio sa tim spinovima. Međutim, odigrao sam par tiketa i sada čekam da vidimo da ćemo ih dobiti, ali ako se registrujete na MeridianBet, svako ko se registruje dobija 6000 dinara, ja sam do sada dobio oko 18 i sad ovih 3000, 21000, plus još neki tamo dobici koji su bili, koje nećemo sada računati. Registrujete se, verifikujete se, odete na Veni Vidi Vici igricu, kao što vidite ja sad ovde ulazim, i dobijate poklon 3000 dinara. Sve što trebate da radite jeste da nastavite da se kladite i zarađujete pare.